Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Anđelka Prpić, Andrija Kuzmanović, Andrej Šepetkovski i Branka Pujić. Zabavlja vas Ana Štajdokar sa bendom. Sada iz našeg lepog sveta, vaš domaćin Ivan Ivanović! Dobro večer, kako ste, šta radite, jeste dobro? Lepo mi izgledate, moram da vas pohvalim. I nije hladno u studiju, nije? A ovo je tamanica, ja vam kažem, 17 stepeni je super. Toplije nego kod kući. Toplije nego kod kući, nije počelo grejanje, je li tako? Ne. Inače, da su neka normalna vremena, ja bih vam rekao, mene baš briga da se grejem na struju, ali kapiram da ćete za mesec dana vi meni da se smijete. Tako da, sad skupljamo nakit po kući, šta može se proda, da platimo račune za struju. Ali dobro, mislim, u stvari, sve se u Srbiji svodi na to da je jedino važno da je glava na ramenima. To slušamo celog života, tako. I sad to bukvalno i živimo. Glava je na ramenima i nemamo ništa drugo i to je to. Ajde da krenemo od sporta, može? Košarkaši Španije kažu, išli smo korak po korak, a mogli su dva koraka pa da se oslobode lopte. Neverovatno ko je pobedio na prvenstvu. Stvarno. I jedna velika vest, Coulthard vozio Formulu 1 po ulicama Beograda. I imao slabije vreme nego Darko Lazić. Dobro, idemo na reklame, dok traju reklame, uživajte u numeri Ane Štajdohar i njenog benda koji se zove Bend Ane Štajdohar, a onda se vraćamo nazad da vidimo ono što nam je najvažnije, a to će biti horoskop. Bend Ane Štajdohar i Ane Štajdohar. Ostanite sa nama. Ja sam nudio da menjamo, da mi on da glas i ja njemu da dam stomak. I on je uzeo stomak, a nije dao glas. Vratili smo pun kapacitet publike kao nekada pre korone. I sad aplauzi traju mnogo duže, prirodno, jer ih ima sto. Jo, ja sam mislila da me baš vole. Nije. Kažem, šta hoćeš, Fukso? Ne znam, neki osmeh mi je bio na licu, koji dugo nije bio ono kad ste izađem iz bioskopa. U filmu glumiš više Jovanu Jeremić, po mojoj nekoj proceni, nego, nego Kilibardu. Zašto nisi iskoristio kao Anđelkine grudi, ako ona hoće? A on kaže, pa ne trebim, šta će mi njene grudi? Pa kaži! Scenarija da je on rastrgne u jednom potezu kao lav. Sam to i očekivao! Kučke. I dalje si najljepša mama na filmu ikada. Hvala. Naravno, ono, ima stvari koje bi promenila. Kao, na primjer, ono epizodu u kojoj ja gostujem. Da, e, to bi izbacila. To, ne, to bismo ponovo uradili, ali bit će prilike. Da umetnost u stvari može da spasi sve. Umetnost ta koja sve pokreće. Osetio sam se privilegovanim što smem da se nekad nazovem umetnik. You're gonna find yourself somewhere, somehow. Blue as a sky, sunburnt and lonely, sipping tea in a bar on a roadside. Don't you let those other boys fool you. Got a love that I forheld you. Sometimes we feel afraid, but it's alright. The more you say the same, the more they seem to change. Don't you think it's strange? Girl, put your records on. Tell me your favorite song. You go ahead, let your hair down. Get your dreams. Just go ahead, let your hair down. You're gonna find yourself, your hair down.
you're gonna find yourself somewhere, somehow. Dobro, kao što sam obećao, vreme da vidimo horoskop, jer bez horoskopa ne može šta se planira, tako? Horoskop. Horoskop. Devica. Posao. U svemiru postoje milijarde i milijarde planeta, ali ste završili na onoj gde se svaki prokleti dan radi po 8 sati. Zdravlje. Lakše je ugojiti se nego smršati zato što je burek jeftin, a kokain skup. Ljubav. Iznenadili ste suprugu pasuljem iz konzerve. Niste ga skuvali, nego joj je pao na glavu kad je otvorila ormar. Vaga. Posao. Pravite planove za nove poslovne projekte. Bićete uspešni, na što ukazuje konjukcija Sunca i Jupitera, kao i to što imate vezu u ministarstvu. Zdravlje. Vi zapravo ne perete ruke. One pere u jedna drugu, a vi samo gledate. Ljubav. Pasivna agresija je kad supruga pred vama priča vašem psu kakav ste vi kreten. Pa jel te šeto pun krug ili kao i obično samo do ćoška, a? Oj, tvoj gazda idiot. U Mozambiku pronađena retka vrsta rubina. Još da nađu kiselu i... Veliki naslov gore mreže zbog veselog ponašanja Bajdena na sahrani kraljice Elizabete. Čiča se zbunio da li je sahrana ili rođendan. Sad radim, jel. To je bio jedan emotivni roller coaster za njega. Jer on se uplašio kad je vidio da je sahrana, onda se obradovo kad je vidio da nije njegova. Još... Iskreno, mene malo blam od toga kakav je američki predsednik. Mogu da zamislim kako je Amerikancima, znaš. Još neko dedu nema pojma da li je došao, da li je pošao, šta radi. Kada ono kad hoda, ono, najče meni kad hoće glumi mangupaka. Pa kao maha nešto, samo čekaš kad će da padne. I moliš Boga da ne padne na crveno dugme. Da. Kate Middleton na sahranu ponela podsjetnik na Dajanu, princa Vilijama. Ruska vojtika izjavila da je trebalo da bace nuklearku na kraljičinu sahranu jer su svi tamo. Pogotovo kad su čuli da i Loka dolazi. Shakira dobila starateljstvo nad sinovima, ali Piqué može da ih viđa. Whenever, wherever. Veliki naslov. Beckham čekao 12 sati da oda počast kraljici. Nije to ništa, Charles je čekao 70 godina. To je... Vladimir Putin je objavio delimičnu mobilizaciju, znači samo zavetnici, novi DSS za sada na čekanju. Inače, dobra fora. Ovi svi naši desničari što su u fazonu, braće Rusi, moramo da podržimo, sad je najbitnije. I ovih neko pita na društvenim mrežama, kao pa jeste otišli tamo, pa to po našem zakonu nije dozvoljeno. Pa šta hoćete, j***ati? Šta hoćete? Ja predlažem da svi krenu da brane Rusiju. Nema veze, to su vaša braća, ako ih toliko volite, ne može nijedan zakon da vas preči da budete uz svoju vekovnu braću, uz ne znam, u centru pravoslavlja, koje predvodi bivši komunista, kako god. Tako da, gospodo, zelene rančeve i... Da najavim povodom svetske nedelje gluvih i nagluvih osoba, Audio Vox po 10. put organizuje akciju Čuti i razumeti sa ciljem skretanja pažnje javnosti na decu sa oštećenim sluhom i njihove probleme, a sa željom da se kao ravnopravni članovi integrišu u naše društvo. Ove godine akcija Čuti i razumeti održat će se u Novom Sadu u subotu 24. septembra u 12 sati na Petrovaradinskoj tvrđavi. Idite tamo, podržite ovo. Bitna je stvar, mi gledamo zanimljive činjenice. David Coulthard je provozao bolid beogradskim ulicama i sad mora da menja ležajeve i centrira trap. Gejevi manje razmišljaju o gejevima nego Boško Obradović. Toma Nikolić gleda vesti sa kraljičine sahrane i razmišlja koliki je maler. Sve zabavno se dešava kad je on u penziji.
Predsednik Vučić češće ide u Emirate nego u toalet. Vreme u septembru je kao da isporuka sunca ide preko Ukrajine. Da. Realno, razmišljaju se malo, stvarno ovi ljudi koji bi otišli pomognu Rusima, nama bi ovde bilo mnogo bolje. Tako? Bez njih, mislim, to sam mislim. Đuka, zamislite Đuku kako on ratuje. Đuka puzi na bunkire, baca bombe. Đorđe kuva pasolju u pozadinskim redovima, Vukadinović. Jer ne može da se bori, nije bitno, tužna priča. Treba da bude vezista, ali to nešto nije išlo dobro, zbog sam nije mogo da se da sad sam da se da će. Dve osnovne škole u Vranju ostale bez drva. Sad će Alek Kavčić da postavi besplatno drvo online. Još jedan naslov i muške gaće skuplje zbog rata u Ukrajini. Kako ide zima, pune se sve brže. Znaš što mi je jedan zanimljiv tekst, zašto je ženama hladnije nego muškarcima, jel znate? Zato što satima ne znaju šta da obuku. Kurir, zašto korpe za veš imaju rupice? Pa zato što su bez rupica kante za veš. Ovo rešavamo ove velike misterije u srpskom novinarstvu. Jedna osoba umre od gladi svake 4 sekunde i ta osoba sam često ja. Napadač. Da, vratio se Zeka milioner. I sad ja više nisam najdeblji čovjek na srpskoj televiziji. Da. Napadač u Borči tukao dvojicu bejsbol palicom, a ova dvojica kažu da uopšte nije bilo bejsbolno. Novina u... Zeka je donao novi trend na novu. To je sad je to ovaj fazon. Ne? Novina u autobusima. Novina u autobusima. Uskoro uređaj za brojanje putnika. Ili ti dokoni student kome treba kinta. Niške škole dobile računare, dronove i robotiće. Pa nek vide Bugari šta je zapad burazir. Normalno. Normalno. Dok se bugarska deca igraju drvenim avionima i gledaju tamo u daljini kako srpska deca voze dronove. To je, bre. Arheolozi pronašli tragove opijuma u posuđu iz 14. veka pre nove ere. Alkaši kunis. Krnjača, Borča i okolina biće 24 sata bez vode, što je odlična vest, jer ako nema vode, nema ni izlivanja kanalizacije. I taj problem je rešen. Tako. Uskoro počinje popis stanovništva, čisto da predsednik ima spisak za ovo što nam radi. Ne bude da je... Sa 13 probao drogu, sa 18 prešao na heroina, danas je sveštenik sa 5 dece. Naravno, učenije, nije droga zlo, nego treba početi na vreme. Šalim se, šalim se. Okej. Okay. Znači, ako pošto ima ove dece koje gledaju, iako ne bi trebalo, nije dozvoljeno, ali eto šta da radimo, ima neodgovornih roditelja. Droga je zlo. Okej, ko vam nudi drogu, taj vam je neprijatelj. Ako to probate, ništa dobro vam se u životu neće desiti. To je stvarno jedna velika istina. Tako da, bežite od toga, ne znam šta da vam kažem. Bolje budete gej nego da budete narkomani. A? Zato što je teško, ja razmišljam, znate šta je? Uvijek razmišljam, sad ja treba kažem nešto o tom detetu, ali to dete živi u Srbiji, okruženje je takvo kako je on. Kako se snađe mlad čovjek? Sve mu je nekako strašno. Dođu neki strašni ljudi, galame, da ne sme da bude gej, da ne sme ovo, da ne sme ono, da sve smeš, samo ne smeš se drogiraš. Eto. Veruj mi, ako kreneš da se drogiraš, to je bukvalno pakao za tebe, za tvoju porodicu, nema tvog života, nema ničega. Znači, to je jedini put koji je bez povratka. A ovo drugo je sve normalno. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 23. septembar 2032. godine. Kompanija Imlek obeležila je 10 godina uspešne proizvodnje tetrapaka. Prilikom proslave se malo i popilo. Članovi SNS-a koji imaju zadatak da na granici sa Hrvatskom svakog državljanina Srbije liznu i provere da li je slan od mora, polako se spremaju za odmor.
Kažu da ih je već stigao umor, ali i žeđ. Željko Mitrović najavio da će na televiziji Pink pustiti dokumentarac o radniku parking servisa kojemu je naplatio kaznu po isteku dozvoljenog zadržavanja u crvenoj zoni. Kako je naveo, u pripremi je dokumentarac o mesaru kojemu je nasekao 430 grama parizera, a Mitrović je tražio 400 grama. Nestašica mleka i šećera napokon je rešena. Vlada Srbije obezbedila i nestašicu kafe, tako da vam sada mleko i šećer nisu ni potrebni. Festival uspešnog biznisa i poslovne filozofije Eurobribe biće održan u Beogradu. Kako su organizatori rekli, Bribe je duboko u tradiciji našeg naroda i očekujemo veliku posetu na festivalu. Gledali ste vesti koje će biti. Ja sam siguran da ne bi bilo nikoga protiv Eurobribe-a da se održava u Beogradu. Tu bismo imali i predavače i vlada bi to podržala i sve. U Beogradu u istom danu održana gej parada i provozan bolid Formule 1. Tako reći, vrele gume na sve strane. Milica... Milica Todorović je priznala, želim da odem u kućicu u šumi bez interneta. Samo napred, Banete već čeka tamo. Leontina otkrila koliko je novca spremna da izdvoji za krpice. Očigledno više nego za studio. Vreme je da vidimo Dnevnik malog Aleka, to je sveta knjiga ove emisije. Dnevnik mladog Aleka, malog dnevnika. Dobar dan, pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, iza nas je teška nedelja u školi. Imao sam neke nedoumice, ali mi ih je nastavnik Hill razrešio. Što kaže pesma, run to the hills, run for your lives. Moju drugaricu Lanu su njeni drugari zvali u neku šetnju, ali ona nije otišla. Nije luda da ide peške kad ima školski autobus. Išao sam u posetu kod svog druga Marka u Ameriku. Dočekao me u sivom, valjda da se jasnije vidi koliko je srećan što me vidi. Sve o svemu, stalno neki problemi. Da. Ana Brnabić je na Pride poslala svoju ženu, a ona ostala gajbi gleda Premier ligu, normalno. Vojislav Šešelj kaže, radikali nedostaju Narodnoj skupštini, jer cirkus nije cirkus bez gutača mačeva. Aleksandar Vučić je u sredu gostovao na Newsmaxu u Americi, igrao košarku u Njujorku, a uveče održao govor u Ujedinjenim nacijama. A šta ste vi uradili sa vašim parama? Ništa. Predsednik Vučić upozorava, preti svetski rat za hranu. Znači, ja se nisam ugojio, nego naoružao. Računajte na mene. Premijerka Brnabić je sa partnerkom Milicom išla u London na sahranu kraljici. Ono kad si stipsa pa ribu vodiš po parastosima. I jedna vest koja me natirala da se zapitam, kaže, razgovarali Vučić i Rumen Radev. Pa što je Radev Rumen ako nije tačno ono što navijači skandiraju? Žurnal! Predsednik Vučić u subotu ujutru video sa američkim ambasadorom Christopherom Hillom. Predsednik je bio toliko oštar na sastanku da je Hill predveče morao da izađe u šetnju da se izduva. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je bio u Njujorku. Tamo ga je dočekao Marko Đurić, ali predsednika ništa ne može da poremeti kada se bori za Srbiju. Predsednik Vučić je u Njujorku razgovarao sa predsednicima Irana, Somalije, Gvatemale, Kostarike, liderima Nigera, Gabona, Mozambika, Nikaragve, austrijskim kancelarom Karlom Nehammerom, kraljem Eswatinijam, Svatijem III. Na
najvišim zvaničnicima Vašingtonske administracije i značajnim brojem kongresmena, državnim sekretarom Antonijem Blinkenom, Jakeom Sullivanom, savjetnikom za nacionalnu bezbednost, pomoćnicom državnog sekretara Viktorijom Nuland, Richardom Grenellom, Jaredom Kushnerom, generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Antonijom Guterresom, Josepom Boreljom, Miroslavom Lajčakom, nemačkim kancelarom Olafom Scholzem, kineskim šefom diplomatije Wang Yiem, liderima Svetskog jevrejskog kongresa i predstavnicima jevrejske organizacije za restituciju, i ni jednom nije otišao u toalet, niti jeo. Dobro, biser nedelje, pre nego što uvedem goste, imamo dva bisera. Na drugom mestu je prevodilac koji je prevodio obraćanje predsjednika Srbije iz Ujedinjenih nacija. Nismo hteli da puštamo ceo prevod, čovjek stvarno zna dobro jezik i dobro je odradio svoj posao. Ali te dve sekunde njegove ljudskosti na kraju ovog prevođenja su ono što me je zaista očaralo i ne znam ko je ovaj čovjek, ali aplauz i za vas, gospodine. Nadam se da ćemo moći da savladamo sve teškoće. Živela Srbija. Cool. Mislim da svako ko je svako ko prevodi njegove govore treba da dobije beneficiran radni staž i povišicu od 20%. Da. I na mesto broj 1 jedan spektakl koji može da omogući samo Informer. To je jedina novina medija, ne znam kako to nazovem, koja može da vam ovako nešto priredi i da vi tačno shvatite situaciju u Srbiji na osnovu ove jedne njihove naslovne strane, pa evo, pogledajmo. Obratite pažnju na ovu glavnu priču LGBT rat i tako dalje. Amerika nas gura u LGBT rat, dve žene koje se ljube, to je sve protiv nas, to je sve nedopustivo i tako dalje. I onda 2 centimetra desno, spektakl fotke, gole Nata i Sara Jo koje se drže za sise i ljube na fotosessionu koji su radile u okviru Pride-a. Ok? Znači, mi nemamo nikakvu šansu da ostanemo normalni u ovoj zemlji. Zaista nemamo nikakvu šansu. Jer ne razumem zašto ove dve devojke levo su neprihvatljive, a ove dve devojke desno su prihvatljive, posebno što su ove dve devojke desno podržale ove dve devojke levo. Pa jesam to dobro razumio? Znači, ako ste Sara Jo ili Nataša Behvalac, možete se držiti za sise. A ako ste Milena i Dragana i Žarkova, onda će da vas prebiju. Ok? I onda trujete srpsku decu. Ok? Tako da ja mislim da jedini ko truje srpsku decu, nije jedini, ali trovači srpske dece su zaista mediji, portali, tabloidi, iskreno da vam kažem, svi. Velika je sramota raditi u medijima u ovoj eri u kojoj smo danas. Tako da, devojke, ljubite se slobodno. Koga boli dupe, ko šta piše. Večeras je sjajne goste sa nama, Anđelka Prpić, Andrija Kuzmanović, Branka Pujić i Andrej Šepetkovski. Za 3 sekunde, ovde. Da, sjajne reklame, fenomena šanse. Dobro vreme za moje večerašnje goste, sa nama ekipa filma Ale lep ovaj svet, bit će nam zabavno po mojoj slobodnoj proceni, jer su večeras u studiju Anđelka Prpić, Branka Pujić, Andrija Kuzmanović i Andrej Šepetkovski. Dobro veče. Dobro veče. Je, ja sam insistirao na ovom rasporedu seka bata, mislim da je to. Al tako, to je neki old school koji mora se prihvati i to je to. Povod za večerašnje gostovanje je film Ale lepo je svet. Mi ovo snimamo dan pre premijere, a emitujemo dan posle premijere. Tako da, da ljudi znaju, na primjer, zašto Branka ne zna ništa o filmu, jer premijera tek treba da se desi. Tako. To je, jesmo pravo? Hvala. Eto, to smo odmah, skinuli smo rekao istinu. Da se više, da ne razmišljam. Ja sam samo ti rešim tu dilemu, znaš, da ne brineš tokom gostovanja. Pa ajde sad ovako, pošto sam ja pogledao film po svojoj staroj dobroj navici, imam neka pitanja za vas, ali bih htio da neko od vas kao onako deo ekipe otvori priču u filmu. Sad, red bi bio damo damama prednost. Apsolutno. Ne, ja mislim da je red da priču o ovom filmu otvori naš kolega, koga svi znate kao sjajnog glumca, Andrej Šepetkovski. Ali večeras, dame i gospodu, ulozi scenariste ovog filma, Andrej Šepetkovski!
Andrej, otvori nam dušu, molim. A šta treba da kažem tačno? Šalim se, ne. Prvo, jesi ti zadovoljan filmom? Eto, to mi je nekako, pošto si ti čovjek koji je pisao scenarije, adaptirana je pozorišna predstava, je li tako, koja je imala neki svoj život, koji nije bio uopšte loš. I sad siguran sam da imaš neko mišljenje da li je to onako kako si zamislio kada si rešio to da radiš ili su podbacili ovi ljudi? Pa nisu podbacili, ali da je drugačije, to je... Menjam scenariju na ovo pitanje, kako vam se dopao film Andrija, naš glavni glumac, dame i gospodo, Andrija Kuzmanović, će odgovoriti. Molim se. Znaš šta ja mislim da je ovdje? Moja slobodna procena, vidim. Moja slobodna procena je da si ti još uvijek ulozi ove voditeljke iz filma. Tako je, bravo. Ali moram nešto da ti otkrijem. Znaš, u onom prvom delu filma, ja smijem da otkrijem to. Ma smiješ da otkriješ, da. Ona je manje više čurka, tako da to ne bi trebalo da koristiš na pravoj televiziji. Blago rečeno. Jesam pogodio to? Jesu. Čekaj, doći da kažeš da se ponašam kao čurka? Ne, taj tvoj lik se ponaša kao čurka. A ja sada sam preuzela te njene... Ti si kao voditeljka uletela na pravu televiziju sa likom voditeljke iz filma koji je u filmu čurka, razumiješ? Ne, ja ću reći zašto. Zato što je Andrej previše u svemu ovome. A ti vrlo dobro znaš kao veliki profesionalac i perfekcionista, šta znači kad si previše u materiji... Ne, ne. To znači kad si previše u materiji, za razliku od njega, naš kolega Andrej Kuzmanović nije previše u materiji. Da, on nikada nije u materiji. On je tamo koliko treba, ima jedan lep otklon od kraja snimanja našeg filma i nedavno je prvi put pogledao na konferenciji za štampu i projekciji za novinare i mene je stvarno iznenadio njegov prepozitivan utisak, on je izašao sa konferencije i šta si rekao? Pa ne, idem stalno u bioskop i gledam filmove i dugo nisam izašao iz bioskopa, sad malo nezahvalno kad pričam o filmu u kome igram. Ne znam, neki osmeh mi je bio na licu koji dugo nije bio ono kad izađem iz bioskopa i to pogotovo kad gledam domaći film. I mislim da ovaj film sigurno neće biti najgenijalniji film na svetu, ali će promeniti nešto kod ljudi u smislu da je danas neki trend da stalno imamo neke ono crne, dark priče i to. Ovo je baš jedna onako melodrama, ja je tako nazivam, iako je ono moj lik tragikomičan, ali jedna melodrama i baš sam imao neki lep osjećaj kad sam izašao iz bioskopa. Pa onako lako je uploviti u emociju ovog filma, ako ja sam da kažem sad kao neko koji nema nikakvih dodirnih tačaka svojim filmom, osim što sam ga pogledao. A ti nas najviše zanimaš zapravo. Kao publika. Ne šlihtam se, nego kao publika. O ne, ja ću ti reći onako, ali možda zato, ja volim takve filmove, znaš. Volim filmove koji su o nekim običnim životnim stvarima. Ja ih zovem filmovi ni o čemu, iako nijedan film nije ni o čemu, ali ja ga tako zovem, onako uličarski. Lepo je, onako sedneš, pogledaš, fina neka priča sa dobrih par ideja, zaista sam onako uživao na određenim mestima. Mislim da smo trebali da vidimo Anđelkine grudi, ali dobro, reditelj nije tu. Tako, bilo je nešto da ima jedan trenutak u kome... Krene. I nema ništa. I onda se na sekund samo vidi... Pozadina? Ne, mislim sam donji deo tela, da kažem. Pa dobro, pozadinski donji deo tela. Da, ali onda ti baciš neki sako preko toga i košulj. Katastrofa. Znaš koliko smo vežbe, to ne baci i on je na kraju baci. Pa nisam, taj deo nisam razumeo. To mislim da, eto, ti kao scenarista, pošto si maskirao tamo i dolazio na setove, si mogo nešto da... To je bilo drugačije napisano. Kako je bilo? Pa reci mi ti kako si napisao. Pa to je bilo, sad čak sećam tih rečenica i scenarija, da je on rastrgne u jednom potezu kao lav. Sam to i očekivo, čoveč. To je drugačiji naboj bio, mislim, neka vrsta onako jače strasti mnogo i da posle se vidi ono MGM, lav koji rikne i tako to, jer se emisija zove Šetnja sa lavom. Međutim, oni su ušli tu neku romantičniju, nežniju fazu na snimanju, ali to je... Oni su to tako vidjeli. Mislim, ne mislim njih dvoje, nego reditelj, oni... Znači, oni su nije bilo strasti, nego samo ljubav, znači kao brak, nešto, taj fazan. Da. Posle nekoliko godina. Posle nekoliko godina, naravno. Konzumiranje. Posle... 6 meseci i godinu dana. Šalim se, ja kvarim ljudima. Kvarim ljudima, znaš, ono, nije to. Nije... Imali smo divnog reditelja. Nije svaki brak loš, samo naši. Izvini, imali ste divnog reditelja. Da, imali smo divnog reditelja. Koji nije želao tvoje grudi u krvnom planu. Da, Filipa Čolovića, koji je... Da, mogu da ispričam to, bre. Što, naravno, kako da ne. Ne znam kako će zvučati, ne ide mi večeras.
Ali dobro, s obzirom da ja predstavljam jednu ćurku, onda možda... Možda si to tako shvatila, ne ti bre, lik iz filma. Lik, pa dobro. I to samo prva polovina filma, posle super devojka žena. Posle sve super, tako je, da. E, uglavnom, nisi tamo posle. Ona tu doživi metamorfozu, je tako? A, bravo. Sad ne bi pričao ljudima film, nije bitno, ajde. To je radni naslov bio, metamorfoze, da. Ne bi bio loš naslov. Ja sam jedina koja ne doživi. Da. Metamorfozu. Jeste. U ovom delu filmu. Ali sam dosledna. I to je tačno. I to je tačno. Stoji iza svojih pogrešnih uverenja i to je to. Imamo takvih primera koliko hoćemo. Vrati se na reditelja, molim. Htela sam da kažem da smo dugo pripremali tu jako specifičnu scenu iz filma koja jako dugo traje. Ima puno strana i nekako teško je uspostaviti tu dinamiku kad je samo dvoje ljudi u istom prostoru i da vas sad ne davim tim detaljima, ali uglavnom mi smo onda sedeli pa smo se time bavili u pripremama i na samom setu i u principu je Fića, reditelj, pokušavao da zaista tu scenu prilagodi nama na nivou da ostane to što treba, da se mi u tome osjećamo komotno i dobro. Između ostalog je došao na red, naravno, i taj moment gde se mi spajamo emotivno i fizički, da tako kažem, jel? Odnosno, naši likovi. I upetljavam se, pomagaj. I uglavnom... Samo se upetljavaj. Mi smo to snimili divno. Tvoje kolege trenutno da živaju. Mi smo to snimili, mi smo zadovoljni već tada. I sutra dan se produkcija čula sa rediteljem. U pitanju su dve producentkinje naše, drage, iz produkcije Blue Butterfly. Čekaj, to je jedna je Aneta Ivanović. Aneta Ivanović i Saška Filipović, da. O, bravo, ja znam obe. Znaš obe, tako je. Ćao, ćao. E, i uglavnom one su zvale Fiću i kao kako je prošlo, kako si snimili. I sad Fića misli da misli na to dugačka scena, teška, ovakva, zahtevna, ovako. Ona kaže, dobro, dobro, nego kako se snimila ono na kraju. Da. Kaže on, ej, jako lepo, tako suptilno, emotivno, sa merom. Mislim, Anđelka je bila spremna i Andrija, svi su bili spremni da pokažu sve što treba, da to sve snimimo, naravno lepo, ovako, onako, ali kao nije bilo problema. Međutim, mi smo to snimali, ništa se ne vidi, kaže, i one kažu, kako misliš ništa se ne vidi? Pa zašto nisi iskoristio kao Anđelkine grudi ako ona hoće? A on kaže, pa ne trebim, šta će mi njene grudi? Divan čovjek, evo. Prvi put u istoriji da se žena uvredila, obično se vređamo zbog obrnog. Ujedno i objašnjenje zašto reditelj večeras nije u studiju. Tako. Tako, predlažem, pogledamo prvi insert. Ej, ajde. Mislim da je baš to. Moj put je duži, ali ispravniji. I ja ću pobediti. Jer se sećam šta mi je tata rekao pre nego što je umro. Smrti se najmanje plaše oni čiji život najviše vredi. Što se vadaš po blatu? Lepa si. Nekako, smorija se što je tu stalo. Ne, ovo su trenuci, recimo, kad moj tata poludi svaki put. Kad neko ako nešto uradi, leti televizor. Ali dobro, mislim, lepa je scena. Meni je najdraža scena u filmu Stana, taj deo. Nekako, kad se pogleda sve, a verujem da ovo će biti i serija, je li tako? Da, da, bit će serija za nekoliko meseci. Ali ono što je interesantno, kad si već spomenuo seriju, je da će biti potpuno drugačiji žanr i sve, tako da je divno da ljudi prvo pogledaju film i onda vide tu istu priču na deseti način. Dakle, nekih likova... Ali definiši mi na deseti način u smislu još bolje ili... Naravno.
Ne, misliš drugačije. Da se u seriji Anđelkinske pative. Ne, da ne kažem. Ne, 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 mislim, generalno da li je bolja serija? Ne, drugačija potpuno. Drugačije, ne može sad da se poredi. Dinamičnija zato što je. Zato što je ovo jedna romantična komedija, a serija je ozbiljna komedija, ne znam kako bih to nazvao, Anđelka stalno to poredi sa Woody Allenom, glupo da ja to pričam. Da, meni to od početka taj scenarij ceo ličio na nekog Woody Allena. Znaš ono njegovo, ne znam kako bih to nazvala, ali gde neka... Pedofilija. Ne. A, mislim da ne. Ono lepo Woody Allenovo, ne to bez veze. Ja sam veliki fan Woody Allena, ali imam ozbiljan problem posle ovog... Da, znam, razumem, ali ajde da se setimo bez toga nekako kao... Teško mi je, stvarno, majke mi, meni lično je teško. Dobro, onda... On me razočarao, brate, mili, ko sad kad bi mi rođeni burazer priznao da je gej, razumem. Dobro, da se vratimo na Woody Allena, ne na Woody Allena, mislim, na seriju. Samo to sam hteo da kažem da... Kao izvinite, ja sam samo hteo da kažem. Biće serija dobra, znači, nemo se ljutite. Da ljuti se na brata, praštaj. Da pozivam publiku da vidi jedno i drugo je uporedi, jer će da se iznenadi i kraj je drugačiji u filmu u odnosu na seriju. Nekih likova nema ovde uopšte u filmu i obrnuto. Na primjer, Nikole Pejakovića nema u seriji, niti ovog Anđela. Da, nema uopšte. Na nebu, tako da, to je ideja. Mnogo bitno promeniti. Totalno. Da, potpuno drugačiji žanr i to je odlična ideja Filipa Čolovića koji je smislio kako da ovaj film napravi, tako da sam mu zahvalan zbog toga i svi smo mu zahvalni zbog toga. Apsolutno, te razumem. Branka, zanima me, kakav je tvoj stav po pitanju o tom kad je kolega scenarista ili kad je kolega režira? Toga baš ima mnogo u zadnjih nekoliko godina, a nije bio slučaj ranije. Su glumci toliko učestvovali u svim projektima na toliko različitih načina. Pa je li to uticalo nekako na ovaj film i na tebe lično? Da. Meni je bilo jako drago. Mislim da je u suštini dosadno u životu baviti se samo jednim poslom i da je dinamika života jako važna. Tako da čestitam kolega. Hvala. Vrlo lepo da ste se... Da. Dobro, hvala. Bio je hrabar. Ako je mogu da ti mislim samo što se dešava, vratili smo pun kapacitet publike kao nekada pre korone. I sad aplauzi traju mnogo duže prirodno jer ih je sto. Ja sam mislila da me baš vole. Ne, vole te inače da, nego mislim... Ne, vi je tačno. I ja kad siđem zbunjen sam, ono to traje, znaš. Mislim da je divno da se ljudi oprobaju i da imaju dovoljno hrabrosti da uđu u neku drugu oblast koju do tada nisu probali. Hvala, osvojili, probali, osvojili, šta bi ti rekao? Da vidimo, ajmo. Ajmo. Ne, ali stvarno je to interesantno i lepo i hrabro od njega i mislim da je napravio odličan scenario i da je to jedna priča koja će se publici dopasti. Ja sam gledala samo svoje scene, tako da odlične su, vidjet ćete. Ne, scenar je zaista izuzetan, živopisni likovi, karakteri, zahvalni za igru. Mislim da je podela fantastična, apsolutno. To je tako izabrano, odabrano lepo i pažljivo. Pa negdje si izjavila da je Čolović odlično pročitao ideju ovog scenarija i svega toga. Filip je jedan divan reditelj, zaista. Imala sam sreću da radim dva projekta već sa njim. Izuzetno pametan i lepo vidi stvari, lepo osjeća glumce i prepoznaje šta kome pripada. Hvala mu i što je meni ponudio ulogu Radmile. Kučke. Koja ima čerku, čurku. Koju sam svojstvom odigrao. Ne, ja sam recimo prestrica. Samo da ti što me zanima. Izvini. Nema, samo cijelu. Molim te, ali mislim, Branku... E, sve mi je jasno. Branku voli mnogo duže nego tebe, znaš. To traje već 30-ta godina u mom životu. Da. I nisam ni razmišljao o tome da će jednog dana doći dan kada ćeš početi da igraš majke. U filmovima, ako stojem da primitim, i dalje si najljepša mama na filmu ikada. To se očigledno neće menjati. Ali kako to, da li glumica to nekako ima neki moment kada shvati, sad sam počela da igram keve? Znaš ti koliko sam se ja obradovala? Ja sam imala jedan period kad baš ništa nisam radila, više zavodnice, prvo zavodnice su generalno dosadno je igrati tako nešto.
i Dobrice, mnogo je bolje igrati kučke, mislim izazovnije. Međutim, nisu me prepoznavali u tome, nisu me videli. Kao što je fina, što je lepa, što je ne znam šta, to je za glumicu jako uvredljivo. Ali je bilo istina stvarno od uvek. Pa dobro, hvala. Tako da kad sam ušla u neke godine zrele da sam mogla da igram majke, baš sam se obradovala jer mi je pružilo mogućnost da pokažem nešto što znam i da igram karakterne uloge. Tako da sam presrećna. Ona je bila odlična ćerka. Ćurka, pa što ima veze, ali lepa. A tvoje? Znaš, to je, mislim, prosto. Ne, nju ću da usvojim, jer je ona jedna božanstvena glumica i osoba i Anđelku izuzetno poštujem. Ne samo kao ona sad ovde igra, ima i dramski i komično, jel, film nisam gledala, ali po scenariju. Ali drago mi je da se ona pokazala kao dramska umetnica, što je jako važno za glumicu mladu, koleginice, pamtim da vratim. Hvala, koleginice. Zato što je to lepo da te neko vidi i u tome. Pitaj me. Odgovorila si mi na to što sam pitala. Odgovorila si mi na to sasvim. Anđelka, tebe sam, video sam tamo da si pričala, da si spremala za ulogu, da si tražila savete od Kilibarde, ako se ne varam. Između ostalo. Ali, da, dobro, zato što u filmu glumiš više Jovanu Jeremić, po mojoj nekoj proceni, nego Kilibardu. Ali gestikulacija je Kilibardina. To 100%. Da li si... To meni isto interesantan fenomen i to je pitanje za svo četvoro i za tebe, Andrej, pogotovo. Jeste primetili da u našim filmovima kada prikazuju ljude s televizije, to su uvek debili? Ne znam, jedan film u kome je kao neki voditelj ili voditeljka prikazan kao normalan čovek koji nešto radi smisleno, uvek su idioti, uvek su površni likovi i uvek su nekim ono... Osim ako Mića Orlović igra sebe u filmu. Pa dobro, to se ne važi. Ali znaš što mislim, ono i ovde je, ne znam, tvoj lik i posebno lik direktora televizije, nažalost, realan. Ali to su sve neki polu ljudi, jeste razmišljali nekada među nama ima možda troje ljudi. Evo, ona doživi metamorfozu, tako da... Da, ali kad ode s televizije... Znaš, ode s televizije, pa onda postane dobro. Znaš, dokjera. Zapravo mislim da je Una kao lik koji tumačim i direktor televizije koji igra Andrija Milošević, moram da kažem, maestralno potpuno. To sam baš jako srećan što je on dobio, kao što je Branka sad rekla, zadatak. Ono što sam htjela malo pre da kažem, da je Branka dobila konačno da igra negativca na jednom onako lepom prostoru i to je radila s takvom merom, tako šarmantno, tako da ne možeš do kraja da je ne podnosiš, a realno je idiota, ono, težak. Srećem, ona je šarmantna i preslatka, pa onda ipak je na neki način. Što važi za tebe, ti si ćurkica, ali si draga od prvog sekunda filma. Ali zapravo mi smo kao neki prototipi današnjeg vremena u kom živimo. Andre je samo stavio da to bude na televiziji, ali mislim ti ljudi su mogli da... O ne. Andrej kao da je bio na nekoj televiziji, proveo mesec dana tamo i onda napisao likove. Ok, ja to moram da priznam. I ono što mislim da je jako važno da kažemo sad za ovaj film, malo pre smo pričali zašto, kako, šta mislimo da je dobro i da je njegov... Ja mislim da je najveći kvalitet ovog filma i projekta uopšte što ga je pisao neko ne po narudžbini, zato što je došlo do neke love i tome slično, pa kao šta ćemo, daj da liči na ovo ili na ono, na Skandinavce, da je sepija, da je ne znam šta. Treba potušimo ovu kintu, daj brzo da se organizamo. Nego je to napisao neko u momentu kad mu je došlo da to iz sebe izbaci kao problem s kojim se susreće na svakom koraku, kao nešto s čim živi i odrasta. Koliko u našem današnjem, a ne danas, nego u posljednjih 30 godina i više, ljudi koji su obrazovani i nemaju prostora, ne dobijaju za to adekvatnu nadoknadu, ni novčanu, niti poštovanje, niti bilo šta. I on je zapravo implementirao sve to što se njega tiče i ovog našeg vremena, onda kad je njemu to došlo da iz sebe izbaci i onda smo mi s jednom distancom mogli da sad na tome malo prčkamo svi zajedno i hvala ti i tebi i Fići i devikam iz produkcije koji su nam dozvolili da učestvujemo u ono, da mesimo i spremamo ovaj obrok svi zajedno. Ono što ja najviše poštujem u ovakvim projektima, iako je to potpuno nebitno, ali iskoristit ću jer je moja emisija. Sam izvoli. Najviše poštujem da kada čovjek radi nešto što treba da bude komercijalno, treba ipak da zaradi neke novce svima u tom lancu, često se desi da pravi umetnici sačuvaju tu neku poruku da umetnost u stvari može da spasi svet i da je
ta lepota koja kroz umetnost dolazi, nešto što ti možeš da ubaciš u sebe i da ti postaneš bolji i da onda svet postane bolji. I to je, eto, da znaš da je prepoznato. Da, sve ste rekli, vas dvoje ste sve rekli. Da, znaš da smo prepoznali to i ja mislim isto to. I mislim da je mnogo važno za sve vas, ono, ja mislim, ljudi znaju već, koja ne znam koliko sam ovde promovisao filmova, serija, predstava i tako dalje, ali uvek sam posebno emotivan prema takvim stvarima, to je neki dokaz umetničke hrabrosti, da bez obzira šta radiš, kako je svrha toga, svako hoće da zaradi, ti imaš taj neki kazneni prostor umetnika koji ostaje sačuvan i predstavljaš umetnost kao svetinju i to je onda bitno i za glumce da to donesu kako treba, a i za krajnji efekt filma, jer možda jednog dana neko shvati da umetnost... Je to zaista tako. Umetnost je najvažnija, sigurno. Medicina i umetnost. Ovo jeste ljubavan film, da sad ne prepadnemo publiku, ljubavan, pitak, sladak film, ali zapravo je umetnost ta koja sve pokreće i menja da bi se ta ljubav na kraju i desila. Tako je. Andreja, prošli put kad si gostovao ovde, ja sam nesmotreno izjavio da si najbolji glumac svoje generacije i Tomija Bilogrlić zamerio, pa sam onda sad teo da iskoristim priliku da ponovim da mislim da si najbolji glumac svoje generacije. Hvala. I da je to i u ovom filmu očigledno. Sad baca po kući. Bijela je sad u šoku. Znaš šta, prije mi je ovde uvijek kad dođem kod tebe, baš sad slušam vas nekako, uvijek naučim nešto novo. Stvarno, znaš. Pitanje je bilo, bre, brate, da si ne bih glumac svoje generacije. A to? Sad ću ja da pocrvenim ovde, ne da mi hvališ. Ja sam ko pokojni prelem, ja nekad hvali, ja ne znam šta da radim sa sobom. Slušam te sve šta si rekao ovo za umetnosti. Stvarno, umetnost je zapravo zašto je najbitnije, zato što može sve. Umetnost može sve. Ne mora ništa, ali može sve i generalno spašava mnoge ljude i spasit će planetu na kraju. Mislim, mi se uvek vraćamo nekoj umetnosti. Znaš, to je jeftino, mislim, to nisu neke... Da. Pa da, to je, znaš, umetnost je bilo gde, u bilo kome, na bilo kom kraju sveta je umetnost. I zaista, kad si pričao tu priču, onako osetio sam se privilegovanim što smem da se nekad nazovem umetnikom. Pa ne, nekad mislim da si vi možete se zoveti svakog dana, a ti dva puta dnevno, ja da ti kažem. Znaš, to je. Tako da spasimo bijeli inventar na Gajbi, da pustimo još jedan insert. Maja će da... Da pustimo, imamo Brankin insert tu i tvoj, ovo, mama, čerka, da bi ljudi malo skapirali koja je tu atmosfera po sredi. Da vidiš kakav sam ti paprikaš spremio. Jela sam. Može? Ne, nikako. Zašto? Pa zato. Ajde, sledeću. Šta si jela? Salatu, tata. Ja, salatu. Kakvu salatu? Da probaš ti ovaj paprikaš, znaš kako je dobar. To je teletina, sveža, zaklana, juče kum poslao slike sa klanja. Znaš kako je slatko telence? Ma prste da poližeš. Ja sam ti odmah 3 kila uzeo. Ma kakve klanje telence, tata, si ti normalan, fuj, nemoj to mi pominješ više. E, može ova? Jok. Pa zašto ne vidimo gole leđa? Pa šta pozadi, a šta ćemo napred? Skidaj to. Ajde, sledeće. Dobro. Daj Justinu to meso. Kučetu da dam teletinu. Ma kakvu teletinu, kučetu, ne kuče, jede one kosti. Znaš, kada ispečeš krmenadle, daj mu kosti. A za ovo, zovi nekog majstora. Justin, ne jede kosti, nemojte to njemu da dajete. Naravno da ne jede. Šta pričaš, gluposti, Branko? Kakve kosti, kakvo klanje? Pa dete, treba da se koncentriš, ima posla, radi, ajde, ne gnjavi više. Unice, Srećo, jel znaš ko te pozdravio? A ministrova žena, Mira, se sećaš ti, Mire, a? Da. Znaš, oni ne propuštaju njih dvoje ni jednu tvoju emisiju. Znaš šta, mislim, mogla bi jednom da dođeš kod nas u ministarstvu. Oni bi odlepili bi, pali bi u nese. Znaš šta, oni mene i onako stalno pitaju, pa s kim ona živi, pa šta radi, pa šta jede, pa mislim, prost narod. E, znaš šta sam im ja rekla? Znam, mama. A ja kažem, pa znaš šta, pa ja čekam, pa ja više nisam ministrova sekretarica, pa ne, pa ja sam sad avanzo. Ja sam unicijan! Da, dobro. Ali lepo je svet, premijera je bila juče, film je sad u bioskopima, tako? Idite, pogledajte obavezno, pripremite se za seriju koja će biti još bolja, ako sam dobro razumeo, tako? To niko nije rekao. Biće drugačije. Ali pogledajte seriju koja će biti super. To možeš da garantuješ, da će biti super, tako? Da. Onda pravimo kratku pauzu za reklame. Ana Šajdahar i njen band izvešće numeru iz ovog filma. To je kao mali naš poklon za vas. Tako da uživajte i vratite se posle reklama. Plečka je nikad jeftinija.
Ale lep ovaj svet, ovde potok, ovde cvet, tamo njiva, ovde hlad, eno sunce, eno hlad. Tamo Dunav zlatan pun, ovde trava, a ovde žbun. Slavoj pesmom ljulje luk, ja ga slušam i moj drug. Ovaj svet, ovaj svet, alaj le. Ovaj svet, ovaj svet, alaj le. Tamo Dunav zlatan pun, ovde trava, a ovde žbun. Hoćemo suce. Ostanite sa nama. Ja bih stavio sebi par nekih scena, kako ti kažem. Pa, ima ih u seriji. Kao majka sam divna. I zato ćemo danas... Kao tašta? Da li će sada svi stvarno misliti da smo mi došli zato što smo znali da će oni biti govi? E, pa neće, ali sada će svi misliti da ste došli zato što ste znali. Da oni igraju stoni tenis, pikado, bilijar... Hoće da ga umori. Da. Uopšte ne možeš doći. Možeš reći na trci Formule 1, a nije poželjno tokom seksa. Ju, ispade kad je najzanimljivije. Andrija, tebe nisam mnogo mučio, ali... Malo ću te pitati o ovom liku. Lik Bate jeste malo specifičan u odnosu na uloge po kojima te publika zna u filmovima i serijama. Pa da, zašto je Bate najveći intelektualac do sada kog sam igrao. Pa da, Bate je, kad me tvoj kolega bio pitao, baš kad sam gledao film, i kad smo krenuli da radimo sve ovo, inače moram da kažem da je zaista ovo bio jedan od... prvi scenarij koji ne bi promenio ništa u samoj formi. To sam našao negdje tvoju izjavu. U samoj formi replike, zaista ne. Svaka čast Andreju nije što je tu i nije što je bio asistent mom profesoru kad sam ja studirao, nego stvarno sam zaista bio oduševljen i malo šta sam i dodavao, uglavnom oduzimao. A taj Bata je... Pa znam mnogo takvih Bata. Pa znam i ja, da. Jel' tako, da. Znam mnogo takvih Bata i negde sam ovu ideju, neko uporište za ovu ulogu sam tražio u toj nepravdi koja je nanesena tim nekim ljudima koji su bili možda najbolji na klasi, možda najbolji u gradu trenutno ili u regionu, a na kraju nisu dobili svojih 5 minuta. Kako da kažem, to se dešava i negde... U poslu mom, čak se i družim sa nekim takvim Batama. A interesantno da većina likova iz ovog filma su realni likovi koje mi vidimo svaki dan. Svako od nas je sreo nekoliko takvih ljudi. I nekoliko takvih majki, nekoliko takvih vojiteljki, nekoliko Bata, Pandura pogotovo.
To je... I jeste, i negde baš, pardon, ovaj, negde sam, negde kad sam ga branio, ono uvek kao odbraniš lik i to, kad sam ga branio, negde sam stvarno imao u glavi sve te ljude koji su možda mogli više, a ostali su tu da jesu. Tako da sam isto... Odigrao za njih? Da. Ima si lep miks to kao ovih nekih likova koji inače umeš da odigraš te tabađije. Oni brze, ba. Da, i super intelektualca i tu si ono kao ovo pa ovo pa ovo. Pretpostavljam da je bilo interesantno za jednog glumca. Ba, genijalno, kako ne, ovaj, stvarno kažem, do sada me dosta puta i mogu da kažem Bog pogledao ili neka karma, energija, kako god, da sam zapravo izbjegao batinu sudbinu. I ovaj, ali, eto možda to. Je kvalitet. Pa ima više faktora, sigurno. Ima, da, to nije jednostavno načina. To, jeste, to samo moraš da budeš spreman kad traže to od tebe. Dobro, drago mi je da znaš to. Što je. Andrej, šta se desi da pišeš scenarija, sve ovo ono i rešiš da igraš policajca? A recimo, predstavi si ti igru Batin Liki, tako? Jes, no to je bilo davno. Sad je sazrao neko drugi za Batu, matal sam ja za to. Pa što? Pa ne pitam ono otkog znam, ja kad bi birao ne bi izabrao Pandura, nemam pojma, ne znam. Nisam ja ni birao, meni je bilo sve jedno. Reditelj je odabrao. Ozbiljno. A to, nisi imao toliki uticaj i to nešto? Pa imao sam, ja sam predlagao neke ljude, sad nije važno. Jel? Dobro, nije, ne pa jel? Ali na kraju produkcije reditelj odlučuju o tome. Ali, da. Nisi mogao da opišeš za sebe neku scenu... Šta fali Panduru? Ne, sad sam zabrinuo, čekaj. Ne, zapravo inspektor, Andrejev inspektor i po scenariju, po njegovoj izvedbi, je ovo što kažeš, poznajemo te ljude, najmanje poznaješ takvih ljudi. Mislim, makar meni čini. Jer on je zapravo onaj koji je toliko posvećen, a nema ništa za uzvrat. Mislim, samo radi to iz čiste, kako kažemo, ono, moralne čistoće sobstvene. A dobro, ja čak i poznam nekoliko takvih policajaca. Dobro, ti znaš čudne ljudi generalno. Ja sam više išao na neko prizemno pitanje tipa kad bih ja pisao scenarijo za film u kome ja glumim, ja bih stavio sebi par nekih scena, kako ti kažem. Pa, ima ih u seriji. Hoće biti, pa to, pa to mi reci. Da. Jer to je meni nekako... Uvek razmišljam kad bih ja uopšte imao neki projekat koji se snima u kome ja donosim sve odluke, sigurno bi nešto sebi napravio da bude ovaj, što se kaže, ako me razumeš. Razumem. Znaš šta, ovo... Ja sam pratio priču sad ovde za film. Čali. Da. I onda je ovaj, Filip je odabrao neke scene tu koje će, kako će dubaci i skombinovao to. Tako da, eto, mislim, najbitnije je priča, da se ispriča priča. Tebe moram da pitam, ti si u toj nekoj nevjerojatnoj zamci tog čuvenog sitkoma Andrije Anđelka, koji, verovali ili ne, se ove godine peto leto za redom emituje na hrvatskom RTL-u. Ne znam, znaš to. Svaki juli i august idu Andrije Anđelka kao da ih nikad nisu emitovali. Već pet godina za redom, uzastopce. Znači, nema kao tri pa dve, pa jedno ćemo između nešto, nego je konstantno. To je jedan od najuspešnijih sitkoma kod nas ikada i definitivno je to neki kamen koji glumica pre svega nosi na leđima. Andreja to nosi pa nosi. Ali ti si uspela polako, čini mi se da se izločiš iz toga. Jedan film, drugi film, serija i da polako uspeš da dobiješ priliku da pokažeš šta znaš kao glumica. Sigurno sam te to negde raduje privatno jer rekao bih da si godinama čekala taj moment. Da, raduje me, ali kao izazov, kao zadatak. Inače, sam nekako naučila među vremenu da se saživim sa tim kamenom koji nosim, neko ga zove krst, neko kamen, neko prilika koja je, hvala Bogu, me je štiklirala. Mislim, zajedno... Ja ne mislim ništa loše, znaš da sam, ja volim taj sitkom kao čovjek komedije, to je zaista bilo određeno super, mislim. Hvala. Ne mislim da si mislio nešto loše, nego ću da kažem... U prvom momentu je bilo kao, a dobro, to skeč gluma ili ne znam, pa me je to kao pogađalo. Onda sam shvatila da to ljudi, znaš, lakše im je tako, nebitno da li su iz posla ili su publika koja prođe, ali opet nekako ostalo je nešto da mi je kao trademark, što je uspešno, dobro, što ljudi često ponovo gledaju. Što na kraju kreve i ja kad posle 100 godina pustim, naravno, ono, ima stvari koje bi promenila, ali nasme si meni brk, znaš. Koje? Kao, na primjer, ono epizodu u kojoj ja gostujem, to je... E, to bi izbacila. Ne, to bismo ponovo uradili, ali bit će prilike, Ivane. Ne, i to je bila baš slatka epizoda. Meni je bilo super. Ne znam, ste gledali to. Ona, ja se ljubim usta, ne vidi, to ti pričam, razumiješ? Da, odlično, veliki uspeh. Od tada je krenulo sve na gore, zapravo. Kapiraš, bilo je da gostuješ, što se rekao, važi, ali samo pod uslovom da...
da tu ima nešto iza mene, ako me razumeš. Koliko si srela ovakvih likova Tihuna, znaš ih mnogo, tako? Da, pa znamo ih svi mnogo. Krenuo, malo pa sam te prekinuo neučitivo kad si krenula da objašnjaš koje su ti sve vojiteljke tu pomagale oko... Zapravo, ja sam se sa Marom Kilibrdom savjetila u vezi sa akcentom, s obzirom da sam požarevljanka i da mi taj sleng neki beogradski kao nije nešto toliko blizak. Onda sam se sa Marom i njenim drugaricama... Sigurno oko ovoga dogovarala. Tako, smo se malo savjetovali oko izgovora zapravo i akcenata. Naravno da Mara nije bila ni približno tom liku i ja zapravo sam na kraju shvatila da ne bi bilo upravo to, da li je to ova ili ona voditeljka, ne da bi se ne bi nekome zamerala, nego prosto nije bilo potrebe. Ovo jesu realne likove koje postoje oko nas, ali su na metar od zemlje i imaju taj ljubišin prah našeg anđela, tako da mogu da budu i samo nadomaštani. I moj neki, kao kažem, zrno lika, kako mi to u poslu zovemo, je bila Pravna plavuša, to je onaj čuveni film sa Reese Witherspoon, gde je ona, znaš, na moment iritantna, da ne možeš da je gledaš, a u isto vreme ti je i presimpatična i navijaš za nju da na kraju nađe pravog Đuvegiju i da sve bude kako treba. To je drpilo od Mare, odmah ti kažem. Tako da, eto, ja sam se tako time vodila, zapravo tom merom da ne skliznemo. Mislim, Andrej je to stvarno napisao tačno i dobro i konsultovali smo se svi zajedno. Imali smo lepe pripreme nas četvoro, koji smo u svakoj sceni, malte ne, u Mokrinu. Da, Fića, Andreja i ja. I onda smo... Kako? Omašili smo to. Ali smo se lepo spremili, pričali smo jedno drugom, ja sam se spremila to filmovi, malo Woody Allen, malo Pravna plavuša, malo apropo njegovog lika Pink Panther. Peter Sellers, da. Tako da nekako smo, ja sam se toliko radovala ovom projektu i tim pripremama, onda sam se strašno radovala dok smo snimali i uživala sa svima njima, a moram da kažem za ovog najboljeg glumca svoje generacije, dobro, ne, nisi najbolji. Ovo je sad gotovo. Jako mu je prijatno. Ne, nego hoću da kažem da mi je samo... Dobio boju plavog patlidžana. Mnogo mi je značio kao mera u nekim scenama, koje koliko god da sam nešto slično igrala, takve scene, recimo, baš to su te melodramske scene, ono što gledamo od Jennifer Aniston i to, kad kao, hoće li se zaljubiti, neće se zaljubiti. Leptirići u stomaku. Tako je, bravo. I on mi je bio strašna vodilja kroz te scene, mislim, rekla sam mu već to, on sve zna. I sada moram da ti kažem, uživam i ovim našim gostovanjem. Pa dobro, što da ne, što, veseli ste ljudi, bolje vas uvo, svi vas vole, sve kako treba. Branka, te pitam nešto, ti si... I u svom životu si u situaciji sada tu da vidiš da li ti se sviđa zeta, da li je sve kako treba i to. Jesi onako u prijatnom životu imaš lišta od ove majke koju glumiš u ovom filmu ili si sušta suprotnost? Ne. Moje informacije kažu si sušta suprotnost. Sušta suprotnost. Da, nema veze, zato mi je i bio izazov ovakva uloga. Kao majka sam divna. I zato ćemo danas... A kao tašta? Da čestitamo Anđeli rođendan. O, čestitamo rođendan, Anđeli. Srećan rođendan. Srećan rođendan, draga. Mene je tu zanimalo, može li majka da uopšte voli zeta ili je to... Jer ja imam dve čerke, znaš, i sad ova starija, tu smo, tu će sad da se pojavi neki... Sve najgore njemu i njegovoj porodici. Da, imam i mlađu čerku, znaš, sad tu verovatno neće biti svesna šta se dešava kada dođe to vreme. Ona ima samo godinu i po dana, ali može li, čemu zet uopšte može da se nada? Čemu može služiti? Pa ne, ne, kao šta je maksimalni nivo koji može da dostigne, da ono... Da, moja čerka bude srećna, jel, to je podjedno. Ne, mislim, sam baš od roditelja, to, kao save da mi daš neki... Ja imam strašno problema da uopšte prihvatim činjenicu da će se pojaviti još neko ikada. Da. Ti si otac, to je razlika. Drugačija je pozicija. Ja vidim i Dragan je, recimo... Dragan, na primjer, ne podnosi. Zbog Mihajla. Zato što vrlo je važno, a nije ni tako često da se sretnu srodne duše i mislim da je to veliki dar i da trebamo biti vrlo zahvalni na tom daru. Ja stvarno jesam. Nekako mi je... Pao kamen sa srca. Znači, savjet za mene bi bio da ako je ona srećna, da ja sve što imam izgovorim u jastuk u dva noću, da niko ne čuje. To je i da sutra budem kao... Ćao! Ja sam u očaju, znaš, to je...
Bukvalno sam u fazonu, ubiću dečka, ni krivog, ni dužnog. Nije, vidjet ćeš kad se desi, kad prepoznaš da je to taj to. Neko prava osoba za tvoje dete, to je zaista velika sreća. Dobro, velika. Znači onda i da se suzdržam od komentara, da ništa ne pričam. Ništa, samo ćuti i plivaj. Dobro, dobro. To je to da sam teo da pitam. Znaš, ono, iskreno ti kažem, ti si jedna detka osoba koju bi poslušao. Stano imam o tebi ono mišljenje neko baš lepo i onda sam bio u fazonu, pitaću Branku, pa šta mi je ona kapitan Gagija, tu ćemo se razumeti i onda će ona mi kaže isto ovo, pa će mi kaže ja se foliram pred Brankom, znaš, kako to već ide. Pazi, to je neverovatno. Dragan ga je potpuno, sad ovo je malo privatno, ali mada ne bih trebala privatno ništa da pričam, ali je... Ne moraš, ja ne insistiram na tome. Ne, odemo na Zlatibor i sad zajedno smo tamo, ali naravno njih dvoje, najlepše im je kad su njih dvoje. Naravno. A Dragan ga angažuje da oni igraju stoni tenis, pikado, bilijar. Hoće da ga umori. Ne, možeš da... Uopšte ne možeš doći do čoveka. Da. I noću ima da gledamo televiziju do 5 ujutru. Kako stoji s rvanjem? Ponako dođi vamo, mamu ti je. Dođi vamo, ti pokažem kragnu. Da vidiš šta je prava priča. Dobro, pustim još jedan insert i da vas lagano slobaćem. Izvinjam se, ja meni... Ja sam došao u jednu fazu karijere koja je divna, a to je da stvarno mogu ja lično da uživam u svojim emisijama i da ih radim onako kako ja želim i sa ljudima koje volim da vidim. Pa ako sam malo overwhelmed, što bi rekli Amerikanci, oprostite, bio sam na odmoru i željan sam posla i onda sam malo, previše sam onako. Tako da izvinjam se. Dakle, da vidimo ljubavnu scenu iz zatvora. Pa i sad. Kažem, šta hoćeš, Fukso? Ja sam htela već mesecima da dođem, ali, mislim, i dolazila sam 100 puta do sada, nego... Ono, stignem do kapije pa se vratim. Pa sam sad skupila malo hrabrosti i, eto, volila bi da me saslušaš, molim te. Potpuno mi se život promenio posle našeg susreta. Ne, stvarno. Inače, sve je bilo tako čudno. Uopšte, kako smo preživjeli tu noć, i ti i ja? I svašta se desilo umeđu vremenu. I onda sam pogledala tvoj film. I sve se nekako rasparčalo. Razumeš, sve... Sve mi je nekako puklo pred očima. A sve je zapravo bilo tu, svi odgovori. Ono kad devojčica iz tvog filma shvata da se stvari ne dešavaju slučajno. Pa ja sam puno razmišljala o tome zašto mi se sve ovo dogodilo baš sa tobom. Nekako sam drugačija. Ali, u stvari, mislim, šta zapravo želim da ti kažem, da je tvoj film nešto najlepše i najdublje što sam, ono, ikad u životu gledala. Pošto si se ti inače nagledala filmu? Do mojeg. Ovo je bilo dvosmisleno, treba se čuje. Ima neki deo koji vam je promakao. Šta je? Ovo je bilo dvosmisleno. On me pita što sam ovo, ja kažem, govoreći, ovo je bilo dvosmisleno, ali tonski nije ostalo. Još jedno pitanje, samo i stvarno završamo. Čuo sam da su producentkinje koje smo spomenuli, koje poznajem, samo jednom došla na snimanje. Ne. Bila scena gde su goli muškarci potušeni. Ja sam ovaj ceo dan šetao u Bademantilu Go. I divan posao, nema šta. Nema ništa lepše nego budeš gost s drugim muškarcima. Da, bilo je više golih muškaraca, nisam bio jedini.
I to smo kao bili u zatvoru, nije kao... Da, objasni situaciju. U zatvoru u kuponi i imamo tuširanje, taj trenutak i došli... Sa šmrkom. I baš su slučajno došle naše producentkinje. Nisu znali raspored snimanja. Da, nisu znali raspored snimanja. Mogu ja da kažem? Nemoj sad priča čovjek, nemoj da si... Ali to je bilo slučajno, ja znam da je to bilo slučajno. Pa kaži! Ali su one kad su došle, bile su u fazonu... Ostaćemo! Niko nas ne... Niko nas ne opra da nismo namjerno došli, ali dobro imalo sva što se vidi tako. Ja se malo šalim, ja sam čuo da su došli slučajno, ali pošto ih poznajem, mnogo mi bolje zvuči ideja da su došli namjerno. Vidi, ja taj dan nisam snimala, naravno, jer su snimali u zatvoru. I zove me Aneta na moj slobodni dan, recimo na 8 ujutru. I ja rekao, gde gori, šta se desilo, šta je panika? Ona kaže, molim te, znači, fokusiraj se, treba mi savjet, moram da te nešto pitam. Znači, desilo se, Saška i ja da stignemo na snimanje, da dođemo neki dan ujutru, baš rano u 6, da ne bude da dolazimo stalno u 12, a oni se bude siroti svi u 4, razumiješ je tako? I one kao da budu u atmosferi radnoj, one dođe, bilo je ladno, šalavi, kaputi, šeši, one su sa šeširima došle, čisto da imate vizualizaciju. I ušle su u zatvor, u tu neku prćiju, ono malo gde su to snimali, tako da nisu mogli da više izađu odatle, nego uđeš i stojiš i čekaš. I kaže, stižu glumci, skidaju se, i statisti, između ostalog i Andra, skidaju se svi, ostaju svi goli potpuno. One pitaju da li smo došli na naš film, majko, da nije drugi film. Neki drugi set. Neki drugi set. Da nismo mi u studiju broj 5. Uglavnom, Aneta mene zove da me pita da li će sada svi stvarno misliti da smo mi došli zato što smo znali da će oni biti goli. E, pa neće, ali sada će svi misliti da ste došli zato što ste znali da će biti. Ja sam rekla da. Od večera će svi misliti da je dobio. Svi će misliti da sigurno samo zbog toga došli i zato sutra kad vidiš Andru, recimo, svaka čast, dečko. Da, da, bravo, bravo, bravo. S njima dvema je to palo, stvarno im je bilo neprijatno što da ne mislim... Sad znamo zašto se zove glavna uloga. Njima dvema je bilo neprijatno, ali ja to nisam ni doživao kao neki ono, mislim, to, šta sam se... Pa vidi, ko nije vadio mašku producentu, to i nije radio na filmu, znaš što je? Tako je posao, nijaka ne volim. Takav je posao, šta da radimo. Dobro. Ima dosta golotinje. Čekaj, imamo nešto. Nema, ima mnogo manje golotinje nego što ima priča o golotinje u ovoj emisiji. Ovo je sve iza kamera. To se stvari u filmu uopšte ne vidio. E, mi smo tebi kao jedna mala porodica donijeli jedan poklon. Stvarno, grazie, hvala vam. I koji je vrlo primenljiv, ja ću kao PR ovoga filma, a Lepovi svet od juče u bioskopima, dragi gledoci. Hoćeš da, aj ti vadi pa ću ja ti pričam kome šta namenjeno. Jesi čuo ovo? Da, bude da se... Ne, dvosmisleno. Da. Ovo je... Ali nema tužbe ako imaš snimak, aj ti vadi, znaš. Evo ako, to je čarobni napitak našeg Ljubiša Anđela, namenjen tvojoj supruzi, jer njoj sigurno će to trebati. Da. Ali da ti kažem, ona ljušti vinjak samo, znaš, je... Pa to se snađite kome. To je kolje. Tako je, to je kolje se linja i poslovom je. Već imam neke ideje, znaš. Već imam neke ideje. Čokolade? Da, pa s obzirom da ste verovatno moderni roditelji koji mlađem detetu ne daju da jede ništa nezdravo i tome slično, da dete ima štek da može da lepo se zasladi. Predviđeno je da Lola počne da jede slatkiše za 7 godina. Nadam se da je dug rok trajanja. Ovo za mene nešto... Da, to su ove pametne misli koje Šeca izgovorio večeras, pa možeš da zapisuješ kad budeš gledano. Ovo mi stvarno treba, zato što mi komičari, ako ne zapišemo odmah, kada nešto pade na pamet, gotovo. To je čao. Jer je poznato da smo glupi. E, to ti je za stariju čerku da zaključaš srce, da nemaš da ga otključa bilo ko. Ključ je kod tebe, pa se dogovorite. Pa mi imamo neki katanas porodično, kod nas je već 120 godina. Ali hvala, hvala. A to ti je za burazer, ako sam shvatila. Ogi, brate, konačno. On je šeto sad u subutu, jadan, bolje sigurno. A Ceger je ljubav i za tebe, pošto ti modern muž, dobar muž, tako je da donese ženi sve sa pijace što je potrebno. Ja se nadam da će ona gledati ovu epizodu i da će čuti konačno sam ja dobar u što ona sumnja, često. Uvek na kraju vas pitam šta možemo da očekujemo od vas. Koji su druge stvari koje radite, serije, filmovi, predstave? Opet ja. Ne znam, snimam Vreme smrti. Da. I ja imam nešto u pripremi još što sam pisao, pa se nadam jedan film, jednu seriju.
Dobro, ti si glumio ovom Sveta Petka Krsta pustinje. Jesam. Tako da, to je skoro bila premijera. Skoro je bila premijera i on tu baš ima dobru posjećenost i tu sam se baš iznenadio koliko je kvalitetan film na takvu temu, s obzirom to je jako teško za ekranizaciju. Voli bre narod kulturu, nego im niko ne nudi ništa. Tako je. Majke mi, to je, ljudi ne znam šta misle sad, kao treba ljudi demonstriraju na ulici da traže sadržaje, moraš da im nudiš i onda ćeš da vidiš da ja nisam vidio praznu predstavu, praznu izložbu u Beogradu, praznu premijeru. Pa da. Tako to znači da ipak ima ljudi koji bi da vide nešto drugo osim nas debila s televizije. Da. Branka. A sad malo ja. Mogu samo pre nego što kažem šta radim, da obavestim eto i publiku koja glumačka ekipa igra u ovom filmu, zato što je to jedna izuzetno dobra ekipa. Anica Dobra, Bane Vidaković, Tihomir Stanić, Andrija Milošević, Nikola Pejaković, ajmo, pomagajte. Miljana Gavrilović. Miljana Gavrilović. Saša Đurović. Saša Đurović. Đorđe Kreća. Jovan Jovanović, Stefan Bundalo. Da, Stefan Bundalo, tako je. Vidjet ćete, mislim, zaista fantastično. Jeste, dobro je ti. I meni je draga scena u taksiju Bane Vidaković i Kolja, nekako mi je ono... Old school rock and roll. Da. Full rock and roll. Totalno je, da. Evo, ja sam imala sreću, danas sam završila, nisam imala sreću da završim, nego da radim sa divnim isto glumcima, jedna fantastična glumačka ekipa, Kalkanske krugove, urgentni centar i eto, to je to. Dobro. Od mene dosta. Bravo, pa što, to je super. Pa ja trenutno radim Južni vetar, treći deo. Opa. Da, igram kiflu i inače radim u pekari, ali u stvari pravo zanimanje ćete vidjeti. Da. I mogu reći da mi je jako interesantno tamo, mislim, veliki sam poštovac i gledao sam cijel taj fenomen Južni vetar koji je napravio. I drago mi zbog toga, a druga stvar šta radim još, imam neko dva filma u ideji su do kraja godine, a možda bude za sljedeću godinu. A pozorište li ima što novo? A pozorište Čehova, radimo dve drame, spajamo u jednu, Galeba i tri sestre spajamo u jednu dramu, vidjet ćemo kako će, nisam nikad radio to do sada. Mislim, nisam ja ne režiram, sad nisam imao to da postavljam priliku. Da igraš... Igram Galeba, da. I tako da... Gdje će to da se igra? U Beogradsko-Dramskom. Beogradsko-Dramskom, da. Dobro, to će zvuči zanimljivo, stvarno. Jeste. Pa da, to je... To mogu računati da će mi završiš karte. Ma završiš ti karte, zašto ćeš uvek? Da, znam. Ti osjećaš kao najbolji glumac svoje generacije. Ošto sam, to sam ga proglasio. Nije odgovorio uopšte? Pa nemoj, naravno da neće odgovoriti pristajan dečak. To nije normalno, voditelj ne bi ni rekao. Ja sam ponovio samo zato što me Bijela iskritikuo. Tri puta si ga pitao, ja sam, toko mi ga bilo žao kada ga pitaš, ono, treći put, crveni. Koska je za njega, znaš, koska je za njega. To ja najgore prolazim. A nije, da, pošto ovaj zove i tebe i mene, znaš, da nas kritikuje. Ali ja sam to rekao, jer mislim, nekako, mislim da je Andrija stvarno vrhunski glumac. I mislim da možda ljudi stvarno ne mogu kroz ove filmove i serije da to shvate u potpunosti dok ne odu u pozorište da ga gledaju. I to je neka moja teorija, svakog glumca volim da vidim u pozorištu i onda znam o čemu se to radi. A njega gledati u pozorištu je jedno iskustvo koje sam ja osetio posljednji put kad sam gledao Batu Stojkovića u General Milan Nedić. Tako da, da. Slažem se sa tobom. Da, i ja se slažem sa tobom. To je jednostavno harizma, neverovatan dar. Ajde, reci nešto, samo da čuje svi tvoj glas. Dobar dan, ja sam Andrija Kuzmanović. Ja sam Viktor Savić. Dobar dan, ja sam Viktor Savić. Molim te, kakav glas. A isto tebe, kada sam prvi put gledala u ovim četiri žene... Žene s Dedinja, kako se zove? Žene s Dedinja, da. Ja sam potpuno bila, čekaj, ko je ovo, kako je, fantastično. Tako da je film pun darovitih ljudi i to je zaista... Jeste, ja sam inače, ja bih volao da imam ovako glas. To je za voditelja, zamisli to, da imam glas kom. Ja sam nudio da menjamo, da mi on da glas i ja njemu da dam stomak. I on je uzeo stomak, a nije dao glas. I sad, ali ajde. I sad ima sve. Mnogo ga volim, znaš, tako da sad ima sve. Anđe, ti... Ja evo dobro, hvala. Ja dobro, hvala na pitanju. Šta si predstavljala, ili igraš? Ja svoju monodramu igram i dalje.
Imam planove za novu predstavu, ali lagano. Zapravo sam dala sebi oduška da budem malo samo mama i malo samo ćerka i malo samo prijateljica i malo samo... A i sad je dosta važan trenutak za tako nešto. Tako je, tako da mi to baš prijelo i evo sad smo se posvetili ovom skupljanju kajmaka ovog što smo radili prethodnih meseci, a imam velike planove i sa novom predstavom i sa novim filmom koji mi piše moja najbolja prijateljica, nam piše zapravo i hoćemo da radimo nešto jako lepo što verujemo i zdravlja Bože, tako će biti. Super, sjajno. Sjajno. Kad dođe do trošenja love za ovo, imam sjajne ideje. Nemoj da brineš, bro. Da, eto to. Mnogo hvala što ste odvojili vreme, budete moji gosti. Stvarno, to doživljam kao veliku čast, zaista. Nije laž, istina je. Ostavite sa nama, dolaze moji komičari koji neće biti nije ovoliko lepi, nije ovoliko zanimljivi, ali za te pare ne može bolje, verujte mi. Dobro, nastavimo dalje. Komičari su tu, gospode, ste dobri. Da, odlično. Sve zdravlje, dobro, ovo, ono. Ste šetali u subotu? Da, ja jesam, išao sam na formulu. Da. A ti, Điđo? Ja sam imao nastup, nisam mogao. Điđo je šetao u svoje četiri zida. Da, da. Meni je bio rođen da ne ostao kući. Ti si bio dobro. Johnny, ti... Ne volim kišu. Dobro, eto. Ja ne volim šetnju, generalno. Ne volim fizičku aktivnost. Tako je. Tako da sam podržao telepatski. Tako je. Onda mi, ne znam, u stvari... Da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje. Krmo nešto mi izađe iz usta, onda se... Dana Brnović nije bila na Prajdu jer je morala biti na mestu gde je potrebnija, kao Batman. Da, advokat Vladimir Đukanović čuva u telefonu fotografiju gologuzog učesnika Prajda. Da se predsednik Vučić za govor na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija spremao u trenerci kao da će govor da odrepuje. Da je Španija šampion Evrope u košarci jer je Srbija nešto bila sprečena. Da ako neće Vučić Hilu, Hil će Vučić. Kakav jedan mali intelektualni humoristički ukras. Dobro, da igramo ove rečenice. Jedan panel, samo vidimo pošto idemo kući. Može? Ajde. Ali da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! I onda na kraju dodamo ono, oh no, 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 našeg, gol, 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 gol. Igramo rečenice koje možeš reći na trci Formule 1, a nije poželjno tokom seksa. Izvolite, gospodo, možeš reći na trci Formule 1, a nije poželjno tokom seksa. Ništa od plasmana, puče guma. I tradicionalno sad će njih trojica da se polivaju. Možeš reći na trci Formule 1, nije poželjno tokom seksa. Kad uđeš u bolida, to je neizreciv osjećaj. Zoli, Džani. Ju, ispade, kad je najzanimljivije. Možeš seći na trci Formule 1, a nije poželjno tokom seksa. Ulazi u pit stop i završava za odličnih 2 sekunde. Uf, kakav karambol. Zbog ovakvih sudara je obavezno nošenje kacige i zaštite za vrat. Možeš seći na trci Formule 1, ali nije poželjno tokom seksa. Pa i moj deda bi u Mercedesu bio uspešniji. Jesi video odro obojicu? Skup je ovo sport. Možeš seći na trkama Formule 1, ali ne i tokom seksa. Ovde ima mnogo krivina, a neke su opasne i po život. Zvali, Džani. Ja sad ubrzavam, pa ko pretekne, pretekuje. Kao i uvek, na kraju su bitni bodovi. Bodom sitnim kao prezla svoje ime izvezla. Potreban je tim od više desetina ljudi da bi osposobili bolida. Možeš reći na trkama Formule 1, ali ne i tokom seksa. Šteta! Delić sekunde je razlika između pobjede i poraza. Šteta!
Šta bi Schumacher dao da može opet? Da! Možeš reći na trkama Formula 1, ali ne i tokom seksa. Ja ovo vičem tokom seksa. Da, shvatio sam. Iskida nas ovaj crnac. Možeš reći na trkama Formula 1, ali ne i tokom seksa. Au, pušta dole. Ovako je Schumacher kultar da od pozadi, 98. Izvoli, Johnny. Koli će završiti prvi? Možeš reći tokom trke Formula 1, ali ne i tokom seksa. Stani mirno, bar dok je himna. Šteta što nema žena. Možeš reći na trci Formula 1, a nije poželjno tokom seksa. Jebo te, Verstappen. Ili to govoriš tokom seksa? I to. Je li ovo Schumacherov sin iza mene? Možeš reći tokom trke Formula 1, ali ne i tokom seksa. Nemoj da si prost. A, prosto. Idemo, gospodo! Bravo, bravo, bravo. Jesi gledao Ivanoviće kultra da prošla nedelja? A jega, treba će mi gume za suvo. Dobro, nijemo sestu, John, imaš još neku ili je to to? Ne. Sviramo kraj, ovo je kraj igre, ali da bi igra bila regularna. I do kraja i posle kraja neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane cupka i čeka da ja komandujem, tako da, a, izgleda kao da mu se piški, razumeš me, neodlučan je kao u sedmom osnovne na igranci i zato sada Bane iznosi mikrofon! Ostali li još, kako se zove, stigla me pošta, rubrika. Pre toga, John, imaš nastup neki, teo si da najaviš. O da, jesenju kolekciju. Jesenju kolekciju. Mala neprijatnost, prvo Novosađani je 28. septembra, onda Beograđani 4. novembra. A gde je u Novom Sadu, mora kažeš gde? Dom kulture u Novom Sadu i Bite Fart kafe u Beogradu. Tako je, dobro. Mala neprijatnost. Za sve one koji su Srđana već slušali ili nemaju više karata za njegov nastup, nek dođu na moj. Da, ovaj, Nikoli nastup je isto kao Srđanov, samo zabavan. Da. To je... I uvek ima mesta. I uvek... Čekaj, ali zove se mala neprijatnost. Šta, pričaš nešto o meni ili... Ne, ne, nije to nastup, to je recenzija. Dobro, okej. Okay. Ništa, onda izvini, Johnny. Ne. Novi datume, molim te, Novi Sad je... 28. septembar i Beograd 4. novembar. Dobro, ja vas pozivam, pogledajte ovaj stand-up. Pozivam da pogledate svaki stand-up koji postoji u Srbiji. Da, to je... Eto. To će vam malo pomoći u ovoj zemlji u kojoj živimo da vedri. Evo, pogledajte Silića, on je stalno na stand-upu, vidite kako izgleda. Da. Sigurno želite da budete ovakvi. Gledamo mesto broj 5. Mesto broj 4. Uradilo ga na spavanje, znaš? Mesto broj 3. Ovo sam ih htjela! Ovo sam ih htjela! Mesto broj 2. I mesto broj 1. Pobednički video poslao je Robert Jović iz Paraćine i on je dobio iSwatch sat, moj brato, tetke. Ukoliko želite, budite deo rubrike, stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com.
Gospodo, hvala vam što ste kratko ali slatko učestvovali u večerašnjoj epizodi. Nadam se da smo bili dovoljno prihvatljivi za vas koji ste odvojili svojih sati 43 minuta da vidite šta mi imamo da kažemo i shvatili da mi nemamo šta da kažemo. Vidimo se sutra, sutra uveče, između 21.30 i 21.55. Emisija će krenuti u nekom trenutku. Svaki gledalac koji uhvati početak emisije dobit će čokoladnu bananicu. Laku noć, prijatno.